Zdravo ljudi, danas pričamo o trikovima i savjetima za letovanje i šta ja to volim da ponesem na putovanje. Prva i osnovna stvar, nosim četkicu za zube i pastu, naravno. Ovo su signal četkica i pasta za zube. Ono što je meni strašno interesantno kod ovog pakovanja je četkica. Jako je funkcionalna, sklapa se i rasklapa po potrebi i zauzima prosto manje mesta u neseseru. Ako četkicu već imate, onda možete da doberete i Colgate mini varijantu putne paste. Sljedeća stvar vezana za zube je Dentadent konac za zube sa mentolom. Sljedeća stvar koju nosim za ne daj Bože su flasteri. Ovo su Aquastop flasteri koji su super za neke varijante kada idete na letovanje ili negdje gdje ćete se pokvasiti, a želite da vam flaster i dalje stoji na vama. Oni dolaze u dve veličine i ako ste kao ja, možete da kupite i ove dečije flastere koji imaju životinjice po sebi, ukoliko se osjećate detinjasto. Sljedeća stvar koju nosim na letovanje su mini varijante proizvoda za negu tela. Ovo konkretno je Nivein paketić. U njemu se nalazi krema, jedan dezodorans, micelarna voda za osjetljivu kožu, kao i šampon i mleko za telo. Ako ne volite ova komplet pakovanja, tu su naravno i mini varijante drugih proizvoda. Ovo je Velnein mali dezodorans. Zatim jedna mala Palmolive kupalica sa uljem i mlekom. A ja volim i ovaj gel za tuširanje. On je prilično veliki, tako da volim da ga spakujem u neka manja pakovanja. Sljedeća stvar jesu vlažne maramice, trebaju vam za svašta nešto, za čišćenje ruku, lica, dezinfekciju, prosto meni nekako uvek maramice trebaju u tašni, a ukoliko niste tip za maramice, ja opet uvijek imam u tašni i ovaj dezinfikator za ruke, prosto navikla sam radeći sa šminkom, kozmetikom, licem i kožom da mi ruke uvijek budu čiste. Kad smo već kod maramica, su maramice za skidanje šminke. Ukoliko volite maramice, prosto ovo je neka najbrža varijanta za trenutno skidanje šminke. A ono što ja obožavam da koristim jesu spa Argan i Cotton tuferi. 40 ih ima u ovom paketiću. Oni su prilično velike u odnosu na regularne tufere, ali recimo dva tufera su dovoljna za celo lice puno šminke, tako da jako volim da ih nosim, nežni su za lice. Sljedeća stvar koja je opet jako bitna za letovanje jeste krema za zaštitu od sunca. Ovo je VZK Lilijev brand, faktor 30 je zaštita. Lako se razmazuje i štiti. Stigli smo do kose, naravno svima nam treba neka četka za kosu i u suštini kad god nosim četku uvek tu mora da bude i neki sprej za raščešljavanje, pogotovo na moru kada mi se kosa više mrsi nego obično. Ovo je sjajna stvar, ovo je Velnea Easy Comb Spray, jako lagana stvar za upotrebu, samo cap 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 i jako olakšava i skraćuje taj proces raščešljavanja. Sljedeća na redu je Nega Usana. Ko je ljubitelj providnih lip balmova, ovaj prvi je vaša opcija. A ko voli neke u boji, ova dva Velneina su napravljena upravo za taj dodatak boje, ali i za zaštitu. Ako ste kao ja i volite i da ponesete i neku boju na letovanje i da prosto malo dobijete i hidrataciju, ali i boju u toku dana, meni je idealna varijanta ova crvena. Ovo je Max Factor Sjaj koji hidrira, ali prosto vidite da daje jako, jako intenzivnu boju. I kad smo već na letovanju i kada je ten već preplanuo, ono što može dodatno da ga naglasi jesu bronzer i konture. Ovo je jedan Deborin Trio koji je jako kompaktan za neseser. I ako volite da menjate boje na noktima u toku letovanja, Velnea tuferi za skidanje su super stvar. Oni su već natopljeni sredstvom za skidanje i naravno pored skidača spakujete i svoj omiljeni lak u boji i gotovi ste. Ja volim da ponesem i neku maskicu na put, čisto da lice oporavim od istog tog puta. Ovo je Deci Matte maska za intenzivno čišćenje lica. Može se nanositi i na lice i na dekolte.
Stvar koju nikako ne volimo jesu bube i komarci. Da, znam, niko ih ne voli i zato Autan rešava tu stvar. A kad smo kod još nekih stvari koje ne želimo da nam se dese, uvek morate nositi neke lekiće sa sobom. Dobra stvar je probiotik koji, eto, za svaki slučaj uvek stoji u tašni. I da brzo pređemo sad na neke veselije stvari, u Lilju možete naći i Women's Secret Body Mistove. Ovaj je moj omiljeni već dve sezone. Sadrži u sebi zlatne šljokice, morate ga promućkati da bi se šljokice lepo razložile po celoj bočici. Samo naprskate i to je to. Ljudi, nadam se da vam je ovo pomoglo. Do sledećeg videa, pozdravljam vas. Ćao!